Ona je rođena i završila školu u Beogradu, gde i danas predaje engleski i španski jezik. On je odrastao na Dedinju i u Beogradu je radio u porodičnoj firmi. Na selo su najpre dolazili samo vikendom, da bi u jednom momentu odlučili da se potpuno presele i okrenu životu i radu na selu. Posjeduju šljivike i proizvode vrsnu domaću rakiju. Pored toga bave se i uzgojem koza i pravljanjem neobičnih vrsta sira. Jelena Uršikić i Ivan Erić, Mačvanski Metković, Srbija. To je životni put koji traje oko 50 godina, evo napunio sam 49 pre neki dan. Rođen u Kraljevu, sa nekih 6,5 godina preselio se zajedno sa bratom i porodicom u Beograd. Sve je to teklo nekako, šta ja znam, normalno tih nekih 70 godina. Kasnije, kako to već ide, srednja škola, odrastane na Dedinju, i onda odlazak u vojsku i tako dalje. A ono što je presudilo dolasku ovde je manje više zasićenost gradom i obaveza prema dedovini, ocu, dedi i pradedi, i prema čitavoj priči koja je meni bliža nego što je ta urbana neka sredina koja je umeđu vremenu postala demode. Otprilike je tako, ukratko. Ja sam takođe rođena u Beogradu i tamo sam se i školovala sve vreme, i osnovnu i srednju školu i fakultet. Radila sam po privatnim školama uglavnom, sada držim časove. Još uvek ja putujem, znači nisam sve vreme ovde kao i što je Ivan. Odlazim 3 puta nedeljno u Beograd. Ovu kuću je u ovom selu 1902. godine napravio čukun deda Tanasije. To je bila prva kuća u ovom kraju, kuća zidana od čvrstog materijala. 1997. godine smo porodično odlučili da upregnemo svoje snage i da sa našim poslom koji vodimo u Beogradu obnovimo ovo imanje. Moj rođeni brat, majka, otac i ja. I onda je napravljena jedna široka akcija koja podrazumevala kompletnu adaptaciju ovog objekta i naravno čitave imovine. U toj priči i u toj borbi 2000. godine naš otac je preminuo, iako je njegova ideja bila da se vrati korenima. Kasnije ta ideja je zaživjela u meni i naravno u čitavoj porodici, ali ja sam nekako rešio da ja budem glavni u toj priči i da se vratim za stalno. Ta priča funkcioniše i danas. Sama odluka vezana za dolazak na selo se nametnula na neki način sama. To su bili prvo neki sporadični dolasci svaki vikend tokom između 2000. i 2010. godine, čisto zbog održavanja pozamašnog i zahtevnog domaćinstva u kome više niko nije živeo. Sve je to posle nametnulo neki ritam koji je mene zadržao ovde, dok je Milica neka logistika u toj priči i ona ide nekoliko puta nedeljno za Beograd. I to je manje više dinamika kojom funkcionišemo i sada. Pa nakon što smo se upoznali, u stvari mi smo samo dolazili, kao što već imam pomenuo, vikendom. I to je bilo nešto, ajde kako da kažem, krajnje opuštajuća i relaksirajuća varijanta, bez ikakvog napora u bilo šta, sem ono klasično održavanje kuće. Međutim, kada su došle koze, onda su stvari naravno krenule potpuno drugim tokom i morali smo mnogo više da ulažemo oboje. Ne mogu da kažem da mi se u početku mnogo dopalo sve to, ali sada sve više i više. Najviše u stvari ovo prostranstvo koje ovde postoji, generalno ispred kuće. A koze same po sebi su onako umirujuće i divne.
ovako, što se tiče ovog našeg malog poslića, imamo koza zajedno s ovim najnovijim jarićima negde preko 20, bez ovih koji stižu ovih dana, znači biće lepo stado 20-25 komada. Zbog čega Alpine? Znači ova rasa ima vrlo specifičnu aromu mleka, proizvodi koji se dobijaju od ove rase nemaju onaj karakterističan miris koje ima mleko od sanskih koza, mada i to mleko što se tiče mog ličnog ukusa je sasvim u redu. Mi se trudimo da od tog mleka napravimo što egzotičnije sireve proizvode, znači da se ne bavimo nekim onim prostim varijantama, nego probali smo i napravili smo čak i neke kombinacije kravljeg i kozijeg sira i raznorazne kombinacije i to se pokazalo kao stvarno dobro. Od skoro, znači od prošle godine smo uzeli đoleta. Đole je umatičen pedigriran jarac koji je eto najviše zaslužen za toliki broj kvalitetnih jarića koji evo sada stižu posle 150 dana, toliko otprilike koza nosi. Đole dosta jede i ume da bude čudljiv, ali u suštini maza i dobar je, tako. Ima jedno 120 kila i ima 3 po 4 godine. I naravno posle nas ide dalje. Prodaje se, ide sledećem vlasnikom i uzimamo sledećeg jarca i to je manje više to. Toliko smo naučili, nismo naučili mnogo, ali se snalazimo. Prvi koze nismo nabavili ovde u selu, od čoveka koji je rasprodavao stado nekog svog rođaka iz Francuske, pa smo onako narod na nos u stvari uzeli, praktično nismo ni znali ništa, uzimamo jednu majku kozu, koja je prisutna ovde, sad ne mogu da je nađem. Evo je Lela. Trenutno Lela, da, sa svoje 3 jareta. Od toga je bila jedna kozica za koju nismo sigurni praktično da je njena, jer koza nije htela da je doji. Tako da smo u stvari nas dvoje odgajali. I ona nas sad, evo, očekujemo da se već 4. put ojeri. To je nam jedna od najboljih koza, Hilda. Sad ako vidimo ovde, pokazat ćemo vam. Ona obično uglavnom ide uz nas. I evo, kao oboje Lorenci, jedno od njenih jarića koje ona nije mogla da doji, nije imala mleka, mi smo odgajali praktično u kući. Kako smo sazrevali u ovom poslu, tako je stado raslo i shvatili smo u kontaktu sa malo starijim kozarima da je u stvari najbolja hrana za koze brst i ispaša, a da evo sad preko zime moramo da se snalazimo sa nekim zamenama tipa seno i šta ja znam. S tim u vezi ovde blizu našeg imanja postoji jedna šuma koja bi bila idealna za takvu vrstu ishrane i zbog toga planiramo da proširimo stado jer imamo uslove za najmanje 50-60 grla. Postoji neko verovanje da od 30 grla pa na više donosi isplativost, tako da smo mi negde sad na granici. Znači pod uslovom da su grla dobra, umatičena, država daje simboličnu pomoć po umatičenom grlu, to je nekih 7-8 hiljada dinara godišnje, to otprilike pokriva jedan deo ishrane za koze. Tako da se nešto ne uzdamo mnogo u to, ali dobro dođe. Ova koza se zove Heidi i to je jedna od naših prvih koza koju smo kupili. Malo je nezgodno za mužu i zato Ivan mora da je drži. Ja sam vrlo lako naučila da muzem zato što sam imala želju, nisam želela da nam neko drugi muzi koze, a inače sam profesor španskog i engleskog jezika i u suštini cijelog svog života se bavim time dok nisam počela zajedno sa Ivanom da se bavim kozama. Inače mi koze ne muzemo više ručno, zato što ih sad ima dosta, imamo muzilicu, ali sada pošto su ojarene i treba im mleko za male, onda samo ih malo rasteretimo. Ovo je Đile, rođen je pre jedno 10 dana, nova serija Jarića, on je mnogo dobar i strašno voli da se masi. I evo, malo nas brine uveče kada kreće za nama u kuću, da će znati da se vrati, ali uglavnom ga provjerimo i bude okej. Do sada imamo 8 Jarića, ali očekujemo još da se 4 koze ojere, tako da se nadamo da će ih biti još. I naravno uvek više ženkica, zato što su u ovom poslu i među ovim životinjama koristije ženki nego muški. Ali evo, Đileta prodajemo za priplod.
Ostavljamo ga tako. Prvi sir ja sam napravila tako što sam se raspitala ovde kod neke ženica kako to rade, tako da smo mi praktično, ni ne znajući koliko nam ni mleka i sirela treba, uzeli litre, ja mislim litre ili dve, više se ni ne sjećam, mleka, napravili jedan sir koji smo naravno odmah i pojeli, čovjek ga nisam stavljala ni u presu, nego onako smo, onako mlad, usput cijeli. To je što se tiče. Kasnije smo se naravno informisali i počeli da se bavimo nekim drugim stvarima, to je da neke nove sirove i udimo neke druge stvari. Naravno sa većom količinom mleka pre svega. Kad smo razrađivali kvalitete sireva, onda smo i stigli do tog dimljenog sira, pošto Mačva sama po sebi gaji tu neku tradiciju dimljenog mesa i dimljenih proizvoda, a nekako nije zastupljen taj dimljeni sir, ja bar nisam primetio, onda je to prihvaćeno stvarno mnogo dobro. I zadovoljni smo, prezadovoljni time. Šta više, dobar deo tog sira ostane ovde u kući, neki deo se možda malo i proda, eto. Za sada se tom distribucijom uglavnom bavim ja, zato što odlazim, kao što smo već napomenuli, nekoliko puta u Beograd i ljudi koji vole zdravu hranu, uglavnom među prijateljima, pa onda prijatelje, kupuju te sireve. Znači, mahom mi ostavljamo za nas, još uvijek jer nemamo dovoljnu količinu. Do sada sireve koje smo pravili uglavnom su mladi, stari, dimljeni, koje je već Ivan naravno pomenuo i koji jesu naša specijalnost. I u posljednje vreme ja često pravim kačkavalje i tu dodajem raznorazne ukuse. Znači, da li začinsko bilje, da li ljutu papriku, ponekad čak i svežu. Nakon stavljanja sirila i pošto je sir odstojao tako jedno 2-3 sata, vadi se prva gruda. Evo, to je ovo. Znači, sir se proceđuje kroz gazu ili pelenu ili specijalnu krpu. I nakon toga se zaveže, malo se okači i pritiska posle toga tegom. Ovde ostaje surutka koju naknadno procedimo u flaše i ona je naravno za pijenje spremna. Sos se takođe kasnije dodaje da surutka ne bi bila slana. Dvorište, bila je i bašta u kojoj smo nas dvoje, pored svega što smo hteli i probali i pokušali, gajali i organsko povrće i voće. To je bio paradajz, tikvice, paprika, jagode, aronija, kupina. Mogu reći da je prilično bilo i uspešno, ali nažalost dobar deo toga su nam pojele i koze. I onda smo odlučili da čitavu tu priču usmerimo samo u jednom smeru. Nismo mogli da obuhvatimo sve, bile su želje prevelike i onda smo se odlučili samo da se baziramo na koze. Preorali smo kompletno celu baštu i pripremamo je sada. Prošle godine smo imali kukuruz ovde, a ove godine planiramo da imamo sudansku travu. To će biti dopuna hrani koju imamo na drugim njivama. Znači, na drugoj njivi imamo kukuruz i detelinu, ovde će biti sudanska trava i sirak. Pa ćemo u toj priči obezbediti kozama sve neophodno za odličan kvalitet mleka. U ovom šljiviku imamo 504 stabla, 3 vrste šljiva. Najzastupljenija je čačanka rana, ali zbog oprašivanja i roda postoje još 2 vrste. Jedna je kalifornika, a druga je neka koju sam zaboravio kako se zove. Ali u svakom slučaju radi posao.
Ova operacija koju sad radimo je orezivanje pre zimskog prskanja. Radi se negde posle Svetog Trifuna, znači otprilike sad idealno vreme za to. I ova operacija je neophodna za ukoliko želimo dobar i kvalitetan rod. Na ovom stablu ima negde oko 10 do 15 minuta posla da bi to bilo kako treba. Znači ova se operacija radi svake godine u ovo vreme. Tokom godine imamo dosta obaveza vezano za održavanje šljivika od ovog orezivanja. Evo već je okrečeno sada. Onda ima 4-5 prskanja koje su planirana da se odrade. Retko odradimo svih 4-5 prskanja. Najvažnije je ovo zimsko prskanje, a kasnije ako uspemo odradimo još i neko. U svakom slučaju iz godine u godinu imamo sve veći i veći rod kako šljivik napreduje. Sad mu je nekih 9 do 10 godina starosti i sad bi trebalo da izbacuje najbolji rod pod uslovom da odradimo sve. Oko skupljanja šljiva, kada dođe vreme, znači to je negdje između gospojina, moramo da zaposlimo 4-5 radnika i to skupljanje će trajati po nekoj proceni, zavisno od roda, oko 4 do 5 dana. Sadašnji posao, orezivanje, traje isto oko 4 do 5 dana. U svakom slučaju, vrlo zahtevan i vrlo odgovoran posao koji je posle nagrađen velikom količinom kvalitetne rakije. Ovo je magična prostorija, centar svih zbivanja unutar našeg domaćinstva. Ovde proizvodimo rakiju za naše domaće potrebe. Tako smo organizovali kapacitete, zato što trošimo mnogo rakije. Prostorija je inicijalno, kad je pravljena, nije imala neku specijalnu namenu. Idealna je da se u nju ubaci kazan za rakiju i da se normalno uz čašicu na neki tradicionalan način peče rakija unutra, a ne spolja, kao što to u Srbiji važi. Znači ne morate da se mrznete uopšte. Urađen je dole patos od starog biber crepa, što je prepoznatljiv mačvanski stil. Ovde ume da se skupi relativno veliki broj ljudi da pomognu u svakom mogućem smislu. Kazan je kupljen 2008. godine. Ja sam bio inicijator te kupovine i naravno inicijator cele ideje oko ugradnje kazana u ovaj prostor. Zato što imam neka prethodna iskustva gde se nismo baš toliko dobro provodili kad smo pekli napolju tokom zime i hladnih vetrovitih dana. Morali smo da odradimo ventilaciju, zato što ima nekih delova u toku procesa gde ima dosta pare i izduvnih gasova. Tako da je urađena ventilacija sa velikim ovim aspiratorom koji je negde stajao iznad nekog roštilja. U ovoj prostoriji lagerujemo rakiju u buradima zapremine 500 litara. To su bagremovi burići. To je opet malo drugačija tehnologija nego ona koja je ustaljena ovde u Mačvi. Su svi vezani za dudove i hrastove buriće. Da bi dobili ovu aromu naše proizvodnje, mi smo se odlučili na bagrem. I to izgleda otprilike ovako.
2016. godine, odnosno prošle godine, smo zbog ovog kvaliteta naše rakije dobili prvu nagradu na manifestaciji koja se zove Metkovačka vesela mašina u etno selu ovde u Mačvanskom Metkoviću i trudit ćemo se naravno da to prvo mesto zadržimo što duže možemo. Dolazak na selo u svakom slučaju je fenomenalna odluka za nas dvoje. Promenio nam se život iz korena, bavimo se stvarima koje volimo, prostor nam ne nedostaje, sve je kako treba. Nismo više toliko vezani za neke navike koje su bile normalne u gradu i svakom ko ima i želi da unapredi svoj život preporučujemo da obavezno razmisli o povratku. Ja isto tako smatram da je bila odlična odluka ovaj dolazak na selo. Moram da priznam da mi apsolutno ništa ne nedostaje vezano za grad. I ovo što moram da odlazim 3-4 puta nedeljno mi čak polako počinje da smeta. Tokom našeg boravka u gradu uvijek su mi se vraćale slike iz nekog detinjstva kad sam dolazio ovde na selo i ti ukusi su mi ostali neizbrisivi. Shvatio sam da ponuda kvalitetne hrane u gradu nikako ne može da bude ono što može da bude domaća proizvodnja iz prve ruke. To je jedan od glavnih razloga zbog kojih smo se odlučili da ovde osnujemo jedan nezavisan način proizvodnje kvalitetne hrane, da upotrebimo resurse sela, znači ono što mi ne možemo ovde da napravimo, da možemo da razmenimo sa komšijama i samim tim već posle 1,5-2 dana boravka ovde imamo 2 uključena zamrzivača i 3 frižidera, pune hrane, imamo izbor. Takva kupovina i takvo razmišljanje u gradu je praktično nemoguće. Tako da, eto, samo je to dovoljno, a da ne govorim o prednostima boravka na svežem vazduhu, drugačijoj organizaciji dana, dužini trajanja dana, kvalitetnijem snu. Mladim ljudima bi svakako preporučila da se vrate na selo, pogotovo ako imaju mogućnosti, to jest ako imaju neku dedovinu, ali čak i ako ne, da probaju, jer čini mi se da bi ih ovde bilo mnogo lakše. Zbog raznih prednosti i hrane i vazduha i uopšte mogućnosti da sam proizvedeš što god hoće. U gradu je apsolutno to nemoguće, jer ljudi rade za male pare, rade za kredite i sve ono što u suštini i nije toliko vredno koliko bi je bilo vredno da probaju taj neki život na selu ili uopšte u nekim manjim gradovima.